Pozdrav sa Dunavskog keja, pa da vidimo šta se to na današnji dan dogodilo. Na današnji dan, to je 20.7.1304. godine, dakle pre 721 godine, rođen je Francesco Petrarca, italijanski humanista, istoričar, pisac. Često se naziva i ocem humanizma. Iako je prošlo više od 7 vekova od njegovog rođenja i 6,5 veka od njegove smrti, još uvek se pominje i uči. A posebno je čuven po 61. sonetu. Pa sad, valjda ću se setiti i srednje. Neka je blažen dan, mesec i doba, godina, čas i trenut, ono vreme i lepi onaj kraj i mesto gde me zgodiše oka dva, sputaše oba. Blažene prve patnje koje vežu u slatkom spoju sa ljubavlju mene i luk i strele što pogodiše me i rane koje do srca mi sežu. Blaženi bili svi glasovi koje uz uzdah, žudnju i suze bez broja prosuh zovući ime Gospe moje. I blažene sve hartije gde pišem u slavu njenu i misao moja, koja je njena i ničija više. Dakle, toliko o Petrarki. U stvari, evo da dodam još nešto. Pisao je uglavnom na latinskom, u stvari pisao je, jedino je priznavao to što je napisao na latinskom. To je tako jedan kuriozitet. Sve ostalo je smatrao da nije vredno pomena. E sad, ko je ovo preveo, iskreno rečeno ne znam, ne sećam se, ali u svakom slučaju i posle 7 vekova, eto, Petrarka još uvek postoji i u lektiri, uči se, pominje se, tako da, kanda će biti besmrtan. Pa, toliko od mene sa Dunavskog keja za ovaj 20. jul 2025. Pozdrav!